Gospodin Nikola Belić, novinar Politike, sa nama ovoga jutra pričamo na istu temu. Ono što jeste centralna tema bila juče da su počeli mirovni pregovori u Dohi, do duše bez predstavnika druge strane. Šta možemo da očekujemo uopšte od tako nečega? Pa, to upravo je to najteže pitanje, bez predstavnika druge strane, kao što ste rekli. Ali opet, dobro je da se makar i priča o nekakvim pregovorima i o nekakvim razgovorima, makar da se nešto pokušava. Slušali smo ovih dana teške najave i ta mogućnost napada Irana i sve ostalo, i sada posle toga, makar kad se i pomene reč pregovori, to može da bude neki dobar trag. Čuli smo od gospodina Nikolića ovde jako važno kako to i akademska ova privredna zajednica i svi ti subjekti gledaju kakva je bezbednost stanovništva, i samo se nadajmo da neće biti neke dalje onako eskalacije. Kada pričamo o tome, zaista surov jeste taj sukob, rat ili kako god na Bliskom istoku, prikažem na taj način kako se neko ne bi našao uvređeni, ali 40.000 ljudi za sada je ubijeno u Gazi. Nekako svi iščekujemo da se ovo završi kako ne bi se ovaj ratni vihor širio nadalje. Ti ljudi nemaju gde da odu. Upravo tako, nemaju gde, i to je zaista onako ozbiljan broj, 40.000 je ozbiljan broj, pritom humanitarna situacija, snabdevanje, gde ti ljudi žive, u kojim uslovima, gledamo dramatične slike, naravno da će dve strane da to tumače svaka na neki svoj način, treba da imamo i to u vidu, ali činjenica je da postoje neki snimci teške situacije žena, dece i sve ostalo što ide u stoji. Utoliko pre treba da se nadamo, pogotovo što smo nažalost svedočili pre nekog vremena nekakvim scenama na Balkanu, takvim, i znamo svi kroz šta smo mi prošli. I ako neko ima motiv i želju da priželjkuje da taj rat prestane, to su onda narodi koji su kroz tako nešto prošli ili nešto slično tom. Gospodine Belić, evo često smo imali priliku da čujemo, već sam spomenula gospodinu Nikoliću to, da čujemo da bi Iran mogao da napadne Izrael za 72 sata, za 24 sata. Evo, to se još uvek nije desilo. Da li je to neko stvaranje panike ili zaista možemo da očekujemo neki veliki odgovor Irana? Pa, pre svega zvuči kao nekako alarmiranje, ali to nije isključeno, nijedna od tih mogućnosti nije isključena. Čuli smo i mogućnosti u ulasku Hezbolaha u taj sukob, što bi onda se podiglo na jedan viši nivo, što više ne bi bila priča samo o Hamasu, i što bi onda zahtevalo i neki još žešći odgovor Izraela, i u toj situaciji bismo stvarno imali eskalaciju koja bi onako mogla da zasenim, ili bar da bude rame uz rame sa nekim drugim sukobima, a onda bi to zahvatilo verovatno ceo Bliski istok i otrglo bi se kontrole. Kada pričamo o eskalaciji, šta mislite, koje su to razmere? Pa to su razmere, ako postoji žestok odgovor Izraela, ako postoji Iran sa druge strane, to su već razmere Bliskog istoka, i onda se sve to nadovezuje i na ove druge sukobe koje imamo, i preti da još jednim požarom u svetu. Često čitamo ratna mornarica američka, pa odgovor Rusa. Koliko je velika uloga velikih sila u ovom sukobu? Zato kažem da se nadoveže na neke druge sukobe, da bude još jedan požar. Svakako je prisutna na razne načine, i sigurno nijedna strana, ako je tu prisutna američka, ova druga strana, u ovom slučaju ruska, neće dozvoliti da se prođe bez odgovora i da tu bude samo od tih globalnih sila uključena samo jedna. Amerikanci isto imaju interes da štite Izrael, to već dugo znamo, i ako bi došlo do uplitanja Irana, onda bi moglo da dođe i do uplitanja SAD. S druge strane, siguran sam da bi Rusija u tom slučaju pomogla i Iran i uopšte u drugu stranu, i onda bi to otišlo u razmere kakve su nezamislive. Kad se samo setimo kako izgledalo ovo što se desilo sa ubistvom vođe Hamasa u Teheranu, onda možete da zamislite koji je to potencijal, sve oružje može da se upotrebi, i da tako bukvalno ne možete da predvidite gde će sutra pasti granata po celom Bliskom istoku.
a kada je u pitanju grupa Hezbollah i Liban, eto i čitali smo i da bi mogao Izrael da napadne Liban, sećate se da su bili zaustavljeni letovi iznad Bejruta? Da, imamo i tu, i taj motiv, ali mislim u slučaju napada na Liban da bi to već i odgovora Hezbollaha da bi to već Iran više ne bi imao kud, osim da i on tu bude još prisutniji, onda imamo Hute, imamo taj problem sa te strane i samim tim, baš kao što sam rekao, da onda ceo Bliski istok dolazi u tu opasnost, što se tiče, eto da kažem, i Srbije, Srbija za sada tu što dalje treba se drži od tog sukova i treba tako da ostane. A kada su u pitanju ostale arapske i muslimanske zemlje, da li u okolini, da li se očekivalo nekako veća podrška? Evo, nekako se očekivalo isto i od Turske da imaju veću podršku Palestinci i u Gazi, naravno. Očekivalo se od drugih arapskih zemalja. Da li su Palestinci na neki način ostavljeni na milost i nemilost u odnosu na ostale muslimanske i arapske zemlje? Pa možda nisu dobili podršku kakvu bi mogli, to je svakako. E sad, da li su ostavljeni na milost i nemilost i dokle će to tako da traje, Turska ima svoju igru. Turska je tu samo jedan od aktera, regionalna sila svakako, ali ni Turska neće, uvek će gledati da reaguje onoliko koliko mora. Reagovat će, neću ja kažem odmereno, ali taktički koliko je to njoj potrebno. S druge strane, nažalost, taj utisak, može i to da se kaže, da je tu Palestina ostavljena i muslimani je donekle i nas koštao, setimo se ove rezolucije o Srebrenici i svega što su tamo pokušali da nametnu Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, znači dokazivanje tom muslimanskom svetu da oni nisu protiv muslimana, da nisu protiv te religije kao religije, nego da eto podržavaju rezoluciju o Srebrenici, znači donekle to i nas koštalo, tako da će oni na sve moguće načine gledati da predstave da oni pružaju tu podršku. A koliko će ona suštinski biti, to ćemo vidjeti i dokle će na kraju krajeva Izrael ići i šta može da bude odgovor Izraela ako ga bude. A kakav je položaj Egipta? Eto to. Sad svi pričamo nešto u posljednje vrijeme. Čini mi se da svi previše taktiziraju, a da narod u Gazi gine sve više i više i da ono što smo mogli da čitamo, one podatke su jezivi. Dakle, 12, 13, 14, 15 hiljada dece je ostalo, to jest izgubilo je život. Ti podaci su jezivi, nekako se ide ka miru previše polako, svi nešto taktiziraju, nigde nema nekog konkretnog odgovora kako bi se taj narod zaštitio. Da, to je tačno. Znači, upravo ta reč taktiziranje to najbolje opisuje. Niko neće da iskorači, niko neće da bude taj prvi, pa da posle snosi posledice. Ići će se na to da se to pažljivo radi, evo sad se pominje ova Doha, znači iako bi bilo nekog usmerenja ka miru, za sad se nažalost to i ne vidi, znači sve je okrenuto ka tom sukobu i nešto ne vidim da mnogo priča se naravno o stradanju naroda i tako dalje, ali ne vidim da se na terenu mnogo radi o tome da se taj narod, na tome da se taj narod zaštiti i za sada mislim da će nažalost biti tako još neko vrijeme. Nekako se stiče utisak kao da se stavlja to u drugi plan, ili u treći, ili u stoti. Kao i u mnogim drugim ratovima, što smo mogli da svedočimo ranije, eto, civili nekako dođu na kraju. Iako svi pričaju o njima od prvog dana, pričaju o stradanjima, pričaju o humanitarnoj situaciji, šalje se humanitarna pomoć, koliko smo samo puta vidjeli u Gazi, da se nešto šalje, pomenuli ste i Egipat, ali i s druge strane rezultati i dalje nisu tu i dalje gledamo stradanje svaki dan. Nadajmo se, Egipat je isto ozbiljna regionalna sila u Africi, zaista iskoračuje po mnogim stvarima i na kraju krajeva blizina tog prisustva njegovog može da ga učini jednim od igrača da tu ili pomogne i da se doprinese miru ili makar zaštiti tamo humanitarno neki deo tog stanovništva. Nije prvi put da vidimo da se pokušavaju odigrati mirovni pregovori bez druge strane. Nekako to nismo imali puno puta prilike u istoriji da gledamo. Međutim, u novijoj istoriji to je postao nekako trend. Jeste, postaje trend. To smo vidjeli u slučaju Ukrajine i Zapada koji su bez Rusije pokušali da vode neke mirovne pregovore. Videli smo da to ne ide, jer u ratu su dve strane,
morate da budete otvoreni za dijalog, morate da budete spremni, to je ona reč kompromis koja je nepopularna, izgleda sada postala u svetu. Upravo je Srbija primer kako treba da se bude strpljivi i da se ide ka kompromisu, a ovo što gledamo sada, kao da razgovaraju sa samima sobom, a nešto slično smo gledali u ukrajinskom sukobu nedavno. Da li vam se čini da u dovoljnoj meri kada je ovaj sukob između Palestinaca i Izraela, odnosno između Palestine i Izraela, kada pričamo o njemu, da se ne spominje često Jaser Arafat? Ne znam da li ste to primetili, gotovo uopšte ne. Izgleda da nije popularno pominjati ga, upravo da se ne bi pominjala i neka umerenost i možda neki put ka pregovorima. Ovde kao da je potrebnije da se udara u ratne bubnjeve i eto, to mislim da će tako i biti još neko vreme, sigurno. Koliko je bitno to što je on zapravo omogućio da može mirno da se živi na tim prostorima, koliko toliko? Zaista ne možemo sad ulaziti u to koja strana oštećena ili ne, mislim da će istorija već odgovoriti na to pitanje, ali zašto ne spominjemo njega uopšte u ovim trenucima? To je razlog ova reč kompromis koju sam pomenuo. Niko je ne želi izgleda, a pogotovo ne sad u ovom trenutku na Bliskom istoku. Svi misle da će ona druga strana da nešto iskoristi protiv njih ako bi se i krenulo u taj mir, da će oni biti oštećeni, da neće biti postignuta njihova pobjeda. I kada imate ličnost kao što je Jaser Arafat ili i onu sliku o njemu koja postoji, ne samo njega kao njega, onda bilo šta slično njemu nije baš popularno. A kada je u pitanju Hamas i odnos između Hamasa i Jasera Arafata, da li možda tu možemo da tražimo uzrok što se ne spominje on? I tu možemo, da, Hamas je uvek važio za ekstremnije i u ovaj napad koji su izveli 7. oktobra, čini mi se, i on je pokazao upravo tu suprotnost sa Arafatom. Ja ne bih rekao onako iz sećanja da su to Arafatove metode, da bi uradio bilo šta slično, da uzima neke taoce. Ovo kao da je, usudio bi se da kažem, bilo izazivanje nekog rata, što ne znači da sad možda odgovor sa izraelske strane nije žestok, ali ono što je Hamas tada uradio je bilo direktno neka bačena rukavica i to Arafat teško da bi mogao da uradi i teško da bi, možda bi neko mimo njega i da je on živ iza njegovih leđa, ali on sam ne verujem da bi tako nešto odobrio. Po onome što znamo o njemu. Hvala najlepše.